što želim da istaknem je da razvojni planovi toplane nisu ovde završeni. Razmišljamo o proširenju kapaciteta i razmišljamo o novom energentu. Uveliko razgovaramo sa Kancelarijom za javno ulaganja o instalaciji novog jednog ili dva kotla na biomasu. Biomasa bi trebala možda da bude uvedena u Pirot u roku od 2 do 3 godine, da ne licitiramo rokom, ali je to prelazak na održiv sistem energije, na energiju koju će se prikupljati sa Stare planine i iz okoline, gde ćemo novac plasirati u naše lokalne resurse i ja se nadam da će to ići u dobrom smeru. Imamo najave i iskustva iz Republike Srpske da je to dobro rađeno, imamo dobre kontakte sa ljudima koji rade studiju izvodljivosti i siguran sam da ćemo u narednom periodu ići i ka tome. Razgovaramo sa dva, možemo reći i sa tri izvora finansiranja, dakle u opciji je KfW banka i kredit od KfW-a, u opciji je Kancelarija za javno ulaganje, a možda i komercijalni kredit, jer danas imate vrlo povoljne kredite koji se odnose na finansiranje energetske efikasnosti.